pitanja koje se postavilo za ovom govornicom, po kom mi poslovniku radimo, mi radimo po poslovniku na koji ste se vi u vašem zahtevu, kako ste ga nazvali, kaže 53 stav 2 važećeg poslovnika, dakle u vašem obrazloženju kaže da je to važeći poslovnik, da vas podsjetim na hijerarhiju pravnih akata, da je statut koji je stupio 17. maja, odnosno izašao 17. maja, stupio na snagu dan posle toga, važeći, i taj statut predviđa organe koje ćemo danas izabrati. Toliko o tome koje akte ćemo primjenjivati. Kada govorite da ne znamo koja će formulacija zapisnika da se usvoja na sledećoj sednici Skupštine, želim da vas obavestim da zapisnik jeste takav akt gde se ubacuje bukvalno sve što je rečeno. Pored TV prenosa i pored svih nas koji znamo šta smo mi rekli i šta ste vi rekli, imat ćete to u zapisniku i formulacija uopšte nije sporna. I o to ćete se uvediti uskoro. Tako će biti. I na kraju da odgovorim na veliku tajnu i veliku famu o tome zašto nema podataka licima koje ćemo da biramo na određene funkcije, evo da vas obavestim, mi ćemo danas predložiti, kao što smo rekli u kampanji za gradonačelnika gospodina Vladana Vasića, koji je 2003. godine predsednik opštine, i to uopšte nije nikakva tajna. Ako vam treba njegova biografija ili ako želite da se upoznate, čovjek je tu, pa možete to učiniti. Moram da ispravim, na vrhu hijerarhije je ustav, pa je zakon, pa su podzakonski akti, pa su onda autonomni opšti akti kao što je statut koji uređuje glavne stvari u lokalnoj samoupravi. Na vaše pitanje, zašto nema u poslovniku, član 32 stav 1 tačka 1, Skupština opštine u skladu sa zakonom donosi statut opštine i poslovnik Skupštine. Dakle, ne možete se pozivati da želite... Zakon o lokalnoj samoupravi, to sam i rekao. Znači, i on je, tako je, član 32, uzmite, pročitajte taj član, pa možete da izađete da diskutujete o njemu. I to je naš predlog da se poštuje, znači, ustav, iz ustava zakon, a kasnije svi ostali podzakonski akti.